Bradas, dobrodošli na jednu veliku, veliku nabavku stripova i mangi. Pa da počnemo odmah. Prvo pa muško, što se kaže, kolorka, tararara. I to rasprodata kolorka koju ja jako dugo vremena jurim, nikako da je nađem po nekoj normalnoj ceni, jer se prodavala stvarno za neke basnoslovne cifre. To je kolorka 115 Shangri-La od Bableta, u izdanju Fibre, naravno. Jedan glancer je u pitanju, a pogledajte ovu naslovnu stranu. Znači, najviše me privukla prvo kao i kolorci naslovna strana, koliko je zanimljivo urađena, a onda kada sam ušao onaj zavir, onaj preview PDF, video sam da je zapravo i crtež unutra jako lep. I jednostavno, hteo sam da kupim, gledao po oglasima tamo vamo, bilo je preskupo, odustao sam i onda naletim skoro na jednu sasvim pristojnu cenu ove kolorke i eto, sada je u kolekciji. Idemo dalje. Sljedeći strip koji sam nabavio je jedan kultna epizoda Dylan Doga, čuvena Dok vas smrt ne rastavi, u izdanju Slobodne Dalmacije broj 43. To je jedna kultna epizoda gde vidimo Dylan da se venčava sa nekom devojkom i nisam imao do sada ovu epizodu u kolekciji, a ono što je najluđe, nisam nikada ni čitao ovaj strip. Tako da baš mi je drago da sam ga konačno nabavio. I on je dosta skup i redak je, pa jurio sam ga dugo nikako da ga uzmem, da li da uzmem, da li da ne uzmem. I eto, konačno sad je on tu. Sljedeći je jedna manga. Skupljam ovu Lone Wolf and Cub mangu. Ovo je treći omnibus koji sam uzao. Prva dva već ste vidjeli u prethodnim nabavkama da sam imao. Tako da ništa, nastavljam, ništa posebno. Kultna manga, čuvena, jedna od najboljih i najhvaljenijih, najcenjenijih mangi svih vremena, tako da trebalo bi da bude dobro. Sljedeće, jedno izdanje domaće produkcije, Mu, za koliko biste prodali sopstvena sećanja, u izdanju System Comicsa. Sara i Ana Živković su dve sestre iz Srbije koje su pisale i crtale ovaj strip. Njihovo umetničko ime je Šiduša Art i ovo je integralno izdanje njihovog web komika. Dakle, one su objavljivale na internetu ovaj strip epizodično tokom mnogo godina i konačno odlučile su da ga sada objave ovako u integralnom izdanju. Dobar je kvalitet, dobar je papir, System Comics je odradio dobar posao, lepa mat korica i ja sam čitao prvu epizodu od ovog stripa u jednom časopisu, jednom fanzinu. Tu mi je zapao za oko, zapamtio sam ga da mi se baš dosta svideo, tako da čim sam čuo da je ovo izašlo, morao sam da naručim odmah. I očekujem dosta od ovoga, vidjet ćemo kako će to sve ispasti. Video sam već neke loše kritike da je dobio ovaj strip ovako u ovom integralnom izdanju, ali eto, sada više ne znam šta da očekujem. Može da mi se svidi, može da mi se ne svidi, pa vidjet ćemo čim budem ovo pročitao, recenzirat ću. I nemojte da mislite, pošto su domaći autori, da ću ja sad tu nešto da hvalim, da neke hvalospeve, ako mi se ne svidi, stvarno reću da mi se ne sviđa, pa vidjet ćemo. Idemo dalje. Tu je BRZRKR broj 3, strip koji je pisao Keanu Reeves, crtali su razni umetnici i eto, prva dva sam već nabavio ranije. Nastavljam da skupljam ovu priču do kraja, treći broj i to je sve što mogu da vam kažem, System Comics izdavač. Onda, ljudi, konačno sam kompletirao Hellboya, sve što je izašlo 300 čuda, nedostajao mi ovaj treći omnibus, to je ovo ovde, Divlji lov, i nedostajali su mi kratke priče, drugi tom. Sada sam konačno i sa ove dve knjige kompletirao sve što je do sada izdato
od 300 čuda sa naslovom Hellboy. Naravno nisam skupljao one BPRD, ali sve ove knjige koje nisu BPRD, već baš Hellboy, sve sam iskupio i baš mi je drago, jer pročitao sam prva dva omnibusa i oduševio sam se. Znači, strip je 5 od 5, obožavam ga, jedan od najboljih stripova ikada koje sam čitao i pogotovo jedan od najboljih crteža. Pogledajte ovo, molim vas, znači, genijalno, genijalan crteža, isto tako i priča. Koliko je dobar crtež, toliko je dobar scenariju, ne mogu da se odlučim šta je bolje u Hellboyu i prosto obožavam, obožavam. I morao sam jednostavno sve što su izdali da kupim, iako im je izdanje loše i preskupo, jako je loš povez, loše su korice, brzo propadaju, a cena je basnoslovno skupa, knjige su preteške kao da dižete tegove, ali, Hellboy je to i mora da se ima, mora da se ima u kolekciji. Zatim tu su dva broja zlatne serije, skupljam sve od broja 50 kako je krenulo sa ovim preporodom zlatne serije od Veselog četvrtka, kako su krenuli da izdaju odabrane kultne priče Bonelli junaka. Uzao sam sve redom od 50. i uzimaću do 60. broja sve redom. Ovde su 53, bilo jednom u Njujorku, Mr. No, i 54, tekst Crni tigar. Sledeći je, naravno, Marvel Hachette, znate da sam uzeo prvi broj, to sam vam već pokazao na jednom videu, to sam snimio. Evo, sada možete da vidite i brojeve 2, 3 i 4. Stigli su svi u moju kolekciju i polako se ređa, rikna se, spaja. Sad je već izašao, dok ja ovo snimam, već je izašao i broj 5, tako da, eto, uskoro uzimam i to, svih 100 komada ću kupiti i mislim da je cool fora da se to sve poređe i da se napravi na polici jedna ogromna Marvel slika. Biće to odlično, mislim, jeftine su knjige. Pazite, ovaj strip, tvrdokoričeni u boji, znači samo 1200 nešto dinara ili 1200 dinara, zaista fenomenalna, fenomenalna cena. Pogledajte. Thor, tadadada, Brook. Naravno, Berserk broj 9, Berserk se skuplja, imam prvih 8, stigao je i 9. Devetka, jedna od najboljih mangi ikada, samo dobre recenzije, samo dobre ocene, mnogo očekujem od ovoga. Nisam teo da krenem da čitam dok se ne nakupi malo više, jer Berserk je Darkwood izdaje jako sporo, tempo im je mnogo loš i jednostavno plašio sam se da li će im trebati ko zna koliko godina dok oni izdaju. Bio sam i u pravu i trebalo im je mnogo godina. Evo, već 2 godine traje od 1. do 9. broja, tako da dobro je da nisam počeo da čitam. Volim da se nakupi malo više, da budem siguran ono da mogu da čitam, da ne ostanem nekom cliffhangeru ono, po godinu dana, razumeš. Ali Berserk odličan, skuplja se to dalje. Onda tu je naravno fantastični Corrado Roy, Dracula, Red Zmaja, u izdanju Čarobne knjige. Marko Canavo je pisao scenario, a crtao je predobri Roy, koga inače znate kao najboljeg crtača na Dylan Dog serijalu, ali radio je pomalo i van Dylan Doga. Pogledajte koliko je to dobro. Znači, čovek je velemajstor stripa, velemajstor devete umetnosti, gospodar senki. Zapravo, pogledajte kakve su to senke, to jednostavno nije normalno. I svaka preporuka za ovo. Zatim još jedna manga, opet se selimo u Japan. To je Bosonogi Gen 3, 4, 5 i 6. Do sada sve što je izašlo. 1 i 2 sam već kupio. Uzao sam ovih od 3 do 6. I dobro je to i kvalitetno izdanje lokomotive. Vidite, ima ove klapne. Strip je dobio do sada sve dobre recenzije, dobre ocene.
Papir je jako lep, onako bele, beo, baš beo, svetlo, onako blještavo bela boja papira, što je jako prijatno i papir je ovako prijatan na dodir. Korice su mat, jako prijaju, isto na dodir. Ovde ima malo nekog lepka je ostalo, treba to da očistim. Ali kažem, eto, sve do sada što je izašlo od Bosonovog gena sam uzeo i nastavit ću to da skupljam. Mislim, ima 10 ukupno knjiga će biti. Koliko god da bude, nema veze, uzet ću to sve. Onda, Dylan Dog, redovna serija 209, 210 i 211. Ovo je zapravo kao jedna trilogija. To je... Ovo su posljednje naslovne strane koje je radio Gigi Cavenago na Dylan Dog redovnoj seriji. Ovde pozadi imamo alternativne naslovne strane i ovde možete da primetite da tu piše Dylan Dog i Vasco Rossi. Vasco Rossi je muzičar, zapravo poznati kantautor iz Italije, za koga ja nisam čuo do sada, ali on je navodno jako poznat, jako popularan u Italiji i eto, Bonelli je odlučio da odradi ovaj neki crossover sa njim, znači po pesmama Vaska Rosija su pisali scenario za ove tri priče. Loše recenzije za sad je ovo dobilo, koliko sam čuo, ali eto jedna zanimljivost kao Vasko Rosija, pa sam uzeo da vidim šta je to. Onda, kompletirao sam konačno sam kompletirao kriminal od Eda Brubakera i Sean Phillipsa, ovo je sedmica. Osmica i devetka. To mi je samo falilo, prvi šest sam imao davno i eto sad je kriminal konačno kompletiran od tog čuvenog dvojica Brubaker Phillips. Vi znate da ja njih obožavam. Videli ste moje recenzije za Ubi ili budi ubijen i za Zatamnjenje. Dva stripa koja su genijalna, koja obožavam. Remek dela zaista i ovo kriminal pročitao sam prve dve i po knjige. Prva knjiga kriminala je remek delo, oduševilo me, oduvalo me, mada su me druga i treća onako pomalo već smorile, pa vidjet ćemo, ali siguran sam da će se do kraja to popraviti, da će biti još tih knjiga koje su ono remek delo. Pošto ono, Brubaker i Phillips, šta reći. A jedini problem je možda što ovde zavisi ko radi Color. Vidite, Jacob Phillips je radio Color. Ja najviše volim kada Color radi Elizabeth Breitweiser, ali ovde generalno dobar je Color. Dobar je. Ima par, mislim da su menjali, da su različiti koloristi od knjige do knjige, ali generalno je dobar. I sviđa mi se. Sean Phillips kao i uvek kida, nema tu šta. Tako da, jako sam srećen što sam kompletirao kriminal i očekujem mnogo od tog serijala. Za kraj, u stvari nije za kraj, ali za pred kraj, još jedna kolorka. Moć nevinih, drugi deo, jer pakao je ovde 150. broj edicije Kolorka. Uradio sam recenziju za Moć nevinih, prvi deo, svideo mi se i eto, poželao sam da pročitam i nastavak priče, pa nabavio sam i to. Vidjet ćemo. I za sam kraj sada, ali sada stvarno kraj, to je jedan poklon koji sam dobio, nije u pitanju strip, ali je jako lepo. To je ova sveska The Batman Premium A5 Notebook with Light Pen. Ovo je poklon koji sam dobio od Alekse sa kanala Zagor 1805 i pogledajte kako divan poklon, stvarno hvala mu ovom prilikom, zahvaljujem se Aleksi. Evo, ja nisam ni otvorio ovo, do sada čuvao sam da to uradim zajedno sa vama na ovom videu nabavke. Ovo je neki papirić koji se skida. Sada ćemo vidjeti kako to. Ovde na dodir ima ispupčenja ovoga oklopa, jako lepo. Ovde je dobar dizajn, što ima tu, evo ovde su stranice koje na svakoj stranici imamo gore logo Batmana.
imamo na sredini, na stranicama ove tačkice. To je to, to je to. E sad ovde pozadi imamo ovaj džepić kao neku kovertu. Tu možemo da stavimo nešto. I imamo ovaj obeleživač crne boje koji je jako cool. I naravno dobijamo olovku. Sad ne znam šta je ovo. Aha, ovo je kao zaštita. E sad. Kako se koristi, ne znam. O, lampa. Nemam pojma. Uglavnom, hvala Aleksi sa kanala Zagor1805. A, evo, hvala, kamera mi je pomogao, znači, ovde se okreće, ovo se dole okreće i onda, tako se hemijska pali, ovako se gasi, a ovde možda imamo svetlo, samo trebamo vjerojatno da stavimo bateriju, pa ćemo to vidjeti. Odličan, odličan poklon, hvala još jednom, lajkujte video, subscribeujte se na kanal, nabavka stripova ne sme da stane, vidimo se uskoro ponovo, ćao!